Dobar dan, gospođo Čičić. Prvo, hvala vam što ste gostovali u našem jubilarnom broju. Hvala vama na tako lepom pozivu. Ja, pa divno je, takav osmeh uvek treba imati. Sad žurite na predstavu u vaše matično i dalje. Da. Beogradsko dramsko pozorište u Raljama života. Tako je. Ako se ne varam, vi ste tamo ona tetka. Tetka. Koja je tako Semka Sokolović divno dala u filmu. Tetka koja zna sve o svojoj sestričini i posebno zna svoju krvnu sliku. Tako je. Da, predstava je rađena po tekstu Ugrišićkinom, no Biljana Srbljanović je uradila adaptaciju, dramatizaciju, za ovu našu predstavu. Andrej Nosov režirao, sjajna mlada ekipa, glumaca iz Beogradskog dramskog pozorišta i ja kao tetka, kao malo, da kažem, naluda tetka. Pa tako nam dođe nekako u ovim vremenima. Da. Eto, to je predstava koju sam prošle godine, u prošloj sezoni uradila, jedna od 3 uloge moje. To je bila predstava Mississippi u Raljama života i Living Room predstava koja je otvorila ove godine ovaj poslednji bitev. 2 sam gledala različite, su verovatno i 3. Da, pa to je ono što je najveća radost moja, da su sve te 3 uloge zaista posve različite, tako da je to baš veliko zadovoljstvo. Sve i svašta igram. Naš razgovor... Ono što je još lepo, to moram da kažem da sam prošle godine na 75. rođendan Beogradskog dramskog pozorišta. Pa sam htjela da vas pitam. Jel' tako? Eto. To je što je lepo, što sam nagrađena za sve te 3 uloge. Što jeste lepo kad učiniš takav napor kakav sam učinila, a jesam, boga mi, veliki napor učinila prošle sezone, da se to i na neki način nagradi, jel? Samo da budemo precizni, pozorište je 75 godina, ne vama. Ne meni, da, tako je. Ali naš razgovor je zapravo više ličio na takozvane ženske razgovore. Da. Ali neoficijalno, ali vi imate i oficijalne ženske razgovore. Pa ja... Koliko? 39 godina? Da, 39 godina. Znači još jedna, pa 40 godina. Smo zajedno Svetlana Vojković, Milan Caci Mihajlović i ja u toj predstavi. Pa to je predstava koja je obišla celu onu ondašnju Jugoslaviju i to po nekoliko puta. Gostovali smo van zemlje, naravno, od Kanade, ne znam, sad idemo u Beč, 19. putujemo u Beč. U Beču igramo, vratili smo se sa jedne turneje po Nemačkoj. Predstava koja mi čini veliku radost i eto, zajedno sa predstavom i ja sam rasla tih 39 godina. Ne znam da li nam je lepše na sceni ili kad se družimo privatno. Tako da je i to jedan od recepata kako nešto tako dugovečno da bude, pored, naravno, i pre svega teksta koji je napisao Duško Radović, koji je tako atraktivan i aktuelan i onda pre 39 godina i danas. Upravo sam htjela da kažem, da vas pitam koliko se razlikuju ženski razgovori, intimno, ne naravno predstava, pre 39 godina i danas. Pa ti ženski razgovori, onako kako ih je Duško napisao, ja mislim da je to upravo i danas. To je nešto što je, kako bi rekla, i lepota i ona manje lepa strana muško-ženskih odnosa, a mislim da zapravo do sada nisam pročitala da je neko bolje napisao išta od Duška. Dobro, lepi su naši ženski razgovori i vaši, naravno, ali jedan od razloga za ovaj razgovor i za vaše gostovanje, još jednom hvala, kod nas je ovaj litijum. Evo danas i Gornje Nedeljice, Rio Tinto, danas je izašla vest, to nismo znali pre 2-3 dana kad smo razgovarali za novine, da Rio Tinto, sad pošto su prošli izbori, želi da nastavi dalje razgovore sa vladom Srbije. Vi ste išli u Nedeljicu. I svoje aktivnosti, da. Jeste. 2 milijarde i 400 miliona se pominju. Vi ste išli, ovo vam nije prvi put, vi ste, nemojte me pogrešno shvatiti, stara, iskusna
ekološka aktivistkinja. Dakle, samo nam još jednom recite što ste išli u Nedeljice i šta vi dalje očekujete? Pa prirodno, kad sam čula šta se dešava, posle Bare Reva, gde sam se takođe na neki način angažovala, da spasemo taj rezervat prirode, nekako mi je bilo prirodno i normalno da se uhvatim u koštac i sa ovim problemom i naravno sa svojim kolegama, glumcima, rediteljima, piscima, dogovorila sam se i otišli smo u posetu u Nedeljicama da vidimo kako to zapravo izgleda. To sve što se priča može da bude rekla kazala, pogotovo danas kad se prenose tako lažne i tako nikakve informacije u štampi i uopšte u medijima. A kad dođete tamo? A kad smo došli tamo, onda smo videli, zatekli smo rasulovi haos. Zatekli smo tako jedan ružan prizor. To je delovalo onako kao da je tu, recimo, ne znam, nekoliko bombi palo pre 5 dana. Oko tih bušotina je zemlja i trava. Zemlja i trava izgledala potpuno izgorelo, crno. Znači, to nije ni krenula ta njihova misija, da kažemo, već je bilo sve zagađeno. Užas jedan, užas. Toliko su tužno izgledale te kuće u kojima su, kad su ih prodavali, odnosno, da, kad su prodavali, onda su ovim meštanima rekli, bili su jako, kako bi rekla, galantni, pa su rekli, evo, mi ćemo vam dati pare za to, što nikada ne bi dobili od vaše države, a mi ćemo vama čak dozvoliti da vi sa vaših kuća izvadite i prozore, i vrata, i sve što se može izvaditi, znači bojlere, čupajte i to. Tako da te kuće izgledaju toliko jadno, kažem, kao da je juče bilo bombardovanje. Očerupano se. Da. Rekli ste, nećemo odustati, nećemo se povući. Ne, nećemo se povući sigurno. Neće. To će biti verovatno dugotrajna, ali ja mislim ozbiljna borba. Taj narod je tamo toliko spreman na borbu do kraja da neće pustiti pedalj. Sigurno sam. Vesna, moramo da vas pustimo da idete na predstavu. Dobro. Hvala vam najljepše. Da. Hvala vama. Hvala.